Ćao drugari, danas ćemo snimati moj drugi video i danas snimamo Dirty Bomb na srpskom prljavu bombu, a mi ćemo ovu cijelu igricu zvati bomba. Aha, mi smo ovdje sad na kuća, na engleskom home, znači drugi smo level, imamo 14.000, zovemo se Tarzan, ajmo u kasarnu. Evo, ovdje imamo besplatne ovu ženu, Auru, koja ne znam šta drži u ruci, i ovog ovdje, koji ima bombu neku, neki pištolj i to. Imamo ovu ovdje, Kira, koju trebam da kupim. Ovo su pare iz igrice, a ovo su prave pare. Imamo ovu da kupim, imamo ovog. Ja ću verovatno ovog da kupim zato što ima minigun, kao što vidite. I možemo da krenemo u play. Ovdje ima server, a mi ćemo ići na server. Ovdje se sad ulazimo. Sad ćemo ući na neki server već. Na koji možemo ući? Evo na ovaj ćemo ući. Evo na ovaj, pogrešio sam, evo na ovaj. Kliknemo ovdje na ovo žuto dugme. On me sad uključuje na server i idemo da igramo. Igru nemam pojma kako se igra, prvi put mi je da je igram. I moramo da vidimo i da otkrijemo kako se igra. Evo sad, šta se čuje ovo, koje bombe se čuje? Koji avioni? Šta se ovo dešava? Šta se dešava? Gdje su bombe? Avioni, ja ih ne vidim. Ne vidim ih. Ovo se mnogo dugo učitava. Evo ga. Mi smo krenuli, bar se nadam. Nadam se da smo krenuli. Šta se ovo dešava? Šta se ovo dešava? Dugo vremena smo proveli čekajući, sad moramo kliknemo opet žuto dugme. Sad čekamo ovdje vreme. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. I da imamo šta će sad da se desi. Space. Sad smo se uključili na duplove, idemo napred. Na miš s desne strane pucamo, na levi nišanimo, a levo, gde je desno, S unazad. Ovdje trčimo, ovdje malo trčimo. Ovdje imamo neka kola, mogu da se voze, ne mogu. Neko me roknuo, jeste li vidjeli to? Neko nas roknuo, iznenadio nas je puno. Jer vidite, eno ga tamo, onaj nas je roknuo. Negde se pomeri. A čekamo ovo ovdje vreme da se opet stvorimo. Jer vidite, naš čikica stumlati jadan. Idemo opet. Ajmo sad drugi put. Nešto trebamo da uništimo. Evo vidite. Jao, izgubili smo. Pobedili su nas. Dobili smo 202 XP-a. Dobili smo 500 dinara. Novi meč počinje za 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 1. Sad bi trebao da počne novi meč. Evo ga, počinje. Učitava se igrica. Učitava se, ajde učitaj se više. Koliko učitavanja ide? Idemo. Žuto. Present and correct. Sad će on. Evo. Ovdje da biramo mapu. Ajde, ovu ćemo. Tu ćemo. Ajde. Birali smo ovu mapu. Već vidite. Eto. Mapa birana. Sad trebamo čekamo. Ne znam šta. Well picked. Šta je ovo? Ne znam. Ajde, uključite se više. Evo.
Ja ne gledam u to, gledam nešto tamo 10. Nisam ni vidio da ovo vreme ide. Ajde. Evo vidite. Neka 2 kamiona trebamo da uzmemo Neka 2 kamiona trebamo da popravimo, ne znam šta, i ovdje trebamo nešto uništiti. Kao što smo vidjeli u prošli. Nismo se ni pomerili, a već su nam uništili. Nema veze, bila je jača vojska. Ajmo, sad mi njih trebamo da pobedimo, jer ako ih ne pobedimo, nećemo ništa uspjeti. Šta je ovo? Šta su nam rekli? Evo ga, Space, evo nas. Ja idem ovuda. Sad ću onda nam priča. Evo, pogodili smo. Jedan treba da se popravi. Drugom trebaju da se uzmu koferi. I ovdje treba se uništiti. Ja mislim da će ovo najteže biti. Ajmo. Vidite, ovo nismo ni vidjeli. Ima vreme. Ajde, idemo momci. Moramo da ih ubijemo. Možemo malo u ovo. Sa pištoljem. To. Jeste li vidjeli tu smiješnu scenu? Jeste li ga vidjeli? Jesam te izrokao, a? Eto ti jedna uvula. Eto ti kad si bezobrazan. Jeste li ga vidjeli? Kako se krišu mu? Nije to taj. Nema veze. Gledamo druge kako igraju. Dok se nama vreme čitaju. Svi su poginuli. Mi smo gledali ovo. Neko bacio i bombu. Baš mu hvala. Samo nam se rugaju. Sad mi njima moramo se rugamo. Jer ovo je drugi uništen. Nije. Malo ga uništam. Jeste. Sad kad sam ga je uništio, naravno će bude uništen. Kozi tank! Šta je ovo? Jao! Vidi ga! Bio iza nas! Sada se gradi nešto. Vidite tu beton. Idemo mi za ovim našim. Jeste li vidjeli kako sam glupav? Ajde, mi. Eto vidjeli. Pa gdje ideš to? Pametan si. A ja sam glupav. Uopšte nemam pojma da idemo. Što je loš? Ćemo što je. Jeste li vidjeli to odakle smo što? Jeste li vidjeli? To je našto bojište. Vidite ovog rođaka. On plete ko... Nemam ni ja pojma ko šta. Sad smo se malo roknuli. Vidite, mi idemo. Vrh. Nismo se roknuli. Jer ovaj ništa ne bi rekao. Sad jeste. Ajmo ovdje kao što smo išli. Izleči našega. Ne! Jao, vidite ovog. Natera, ubije nas, pa natera naše da dođe. Jesi dobio? Jeste, ubili su ga. Mi opet moramo čekati vreme, što je jako loše. Jer hoću da vam pokažem kako se igra ova igra. Mnogo je zanimljivo. Evo nas, Juri. Idemo s mojim, idemo malo s pištoljem. Veselja radi veselja. Jeste li vidjeli vi to? Nemo da li mi imamo bombu? Imamo. Baci je tačno na ono. Nije baš tačno. Sad roknite ono. Jeste li vidjeli vi to? EV disabled. Keep it that way. Začekajte da imamo što se dešava. Ne! Moramo bežati. Loše. Evo ih. Jao! Jeste li vidjeli? Dvojica dolazi i roknuli su nas. Ali nema veze. Brzo smo se mi vratili. Šta je ovo? Jeste li vidjeli ko smo bili? Neki potpuno... Ko nismo trebali. To je nemoguće.
Nije moguće, nemoj da lažeš. Uš, ovog su baš ubili, baš su mu pokazali. Vidite vi to? Pa ko smo mi? Ovo je nemoguće. Šta je ovo? Čovječe. We Kako ovo disabled their stvari EV. nova? Don't let them repair it. Ako mi kažete u komentarima šta je ovo... I bejsbolku! I bejsbolku! I bejsbolku, čoveče! I bejsbolka je naša. I bejsbolka, čoveče, bejsbolka. Znate li vi šta je bejsbolka? Ona će malo da nam koristi. Jao, snož. Kako mi žensko? Pojma nemam. A, valjda. Kao, menjaju se. Da, ima puno šanse. Menjaju se. Kad je bullet time, menjaju se. Bomba! I ovo je ovdje bacila. Ste li vidjeli vi te bezobraznike? Sad ćemo mi da im pokažem. Jao, da nisam uzeo pogrešnog čoveka. A, nije valjda. Nadam se. Ovo su naše bombe. I dalje nas roka. Nije bre. Ko smo mi? Ko bre? Ko smo mi? Recite nam. Ko smo mi? Ko? Mi smo niko i ništa. O da, jeste li vidjeli vi to? Pogrešno su. Možda malo da bejsbolka. Tu sam ja bacio bombu. Baš sam glup. Ko želi da bejsbolku dobije u vugla? Ja ne bih želeo na vašem mjestu da sam. Ali vi želite. Jeste vi protivnici. Uš. S čim? Snajper! Ovo je bolelo. Ja mogu da vam kažem. Jeste da nisam to ja, ali toliko znam. Eto ti, i opet, već mogu opet postaviti da ovo toliko boli. Pa gledaj, znate li vi koliko smo mi XP-a osvojili? To nije normalno. Možete da verujete koliko smo. Idem ja za jednim našim, zato što ne znam što. Jeste. Uš. Ne! Mitralje, jeste li ga vidjeli? Kako nas je pogodio? To je bolelo. I on je naše ono boli. Jao. Kukamo. Ovo smo mi. Projekt. Kako mi? Nemam pojma, blago. Hoćeš malo da dobiješ po šldrnju. Gdje si šldrnju da dobiješ ugla? Tu si hoćeš šndrlju. Šndrlja, za tebe je mdarnda. Možda ne bi valjalo mi da se borimo protiv njih, jer i dalje ne umemo da igramo. Mi imamo ovaj glup pištolčić. Pa nije glup. Zašto lupetam? They repaired their EV. Disable it. Fe. Ajde. Spašavam te, druže. Eto ti. Spasili smo ga. Bežite! Nismo mogli, imao je minigun. Mi ništa nismo imali dobro.
I ništa živo nismo mogli da uradimo. To je jako velika šteta. Ali kako mi kako mi ona? Kako? Ja nju nikad nisam imao. Nemam pojma. Aj vidjet ćemo kad se završi ovo da li sam je kupio. Ako sam je kupio onda sam budala. Eto. Objective returned. Tu da me leči. Evo će vrh. Ja! Au. Malo si helpiš java. Ja, ti nemaš veliki help. Don't let them deliver the bloody objective. Ajde, naš minigun. Batine smo mi dobili. Ko nas je izbatina ovako. Brzo. Ja odneli ovo ludaci. Ja nisu. Pametni su. Ajde, to. Pametni ste. Kako je to? Pa naravno, glava je glava. Ova zgrada treba se srušiti. Ajmo mi to da srušimo. Nama. Bam! Kad bi nama neko pomogao, bilo bi tako lako. Pomogao nam je! Pomozi nam opet, druže! Pomogao si nam. Thank you puno, thank you, šta god da si uradio. Evo sad ću ja našao. Ajde, pomozite mi. Pa nema ko da nam pomogne. Vidite ovog sa minigunom. On je sam. On kad oplete, on je oplete. Jeste li vidjeli gdje trebamo uništiti? O, dobro je znati. Ajmo mi naš pištoljčić. Ne, bre, nećeš rođače. U ovim snojima su to uradili. Jeste li vidjeli to? Koji je to bezobrazluk veliki. To, bacim to. Bacim neki se zaprašem. Možda i postoje ono igrice s meni. Pa je ovaj koji sam ja bio, bila ova, pa su se zamenili. Znate. Jeste li vidjeli koliko bezobrazno? Neka, trebamo da vas noknemo. Ono je shotgun što ne ima. Odmah prija. Nadam se da sam ga pogodio jednom jer ako nisam ono sad. Glupa je to. Glupa, ajde, idemo, ajde. Odakle to? Evo, pobedili smo. Mogu da čestitam, mogu svima nama da čestitam. Pobedili smo ih. Ne znam da li ćemo igrati još jednu, ja ne verujem. Nećemo. Ćao, vidimo se u trećem videu i gde mislim da ćemo igrati GTA 5, prvu misiju. Vidimo se valjda u GTA 5. Šta? Da, ima ovih nastava. Da, ima. Mi to nećemo igrati, mi ćemo stopirati.